Trpečenje rukama. E pa Milašine, nemam ja propeleru zadnjice, pa kad se tebe čefne, ja da doletim. Šta ćeš? Zlatana, gde mi je onaj nož? A za to si me zvao? Za to. A ja velim ti kanđelošeš, piješ vino, te si upao u bačvu pa se daviš, pa se za to dereš. Zlatana, lepo te pitam, gde mi je nož od avionskoga čelika? Šta ja znam gde ti je nož? Pogledaj da nije na moje glave. E, ne može, ženo, se praviš blesava, znaš. Jel ti viš ovo pečenje? Vidim. Jel viš da neko seko zapunjce? Vidim. Viš da nema noža? I čim ja sada sečem pečenje?